Veliki pozdrav i dobrodošli u još jedan novi video. Danas igramo Forza Horizon 5 i na testu je Camaro. Znači Chevrolet Camaro, svi znate ko je to auto, tako da danas imamo njega na testu. Like, sub i share, krećemo u video. Želim svima da se zahvalim na 7000 subscribera, stvarno smo najjači, idemo dalje. Tako da idemo sad do 10000, bilo bi lepo barem i u 8 da uđemo, možda do kraja meseca, ali vidjet ćemo. Ispred nas imamo Camaro ZL1 Line valjda ili nešto tako. Auto prelepo izgleda, imao sam priliku da ga vidim uživo, auto je brutalan, znači mašina i zver. A mi krećemo u test, dakle unutra ono klasika, jedino što mi se ne sviđa kod Camara su njihovi volani. Volani su generalno loše dizajnirani, to je neki moj ukus, ali mi idemo da testiramo ovu mašinu. Vozimo na manuelnom menjaču, jer ja drugačije ne zamišljam ovo da se vozi, to su jaka kola. Ali zvuk je mnogo lep na ovom autu, slušajte ovo. Kako se čuje dobro, jebamo. Brutalno se čuje. Ovde mora pogledamo da nas ne bi izbrao neko. Brutalno, brutalno. Pišite obavezno dole da li vam se sviđa Camaro, da li volite tu marku uopšte, to jest Chevrolet generalno, ali Camaro kao deo Chevroleta, da li se vama džaja to, brate. Auto i mašina, treba da idemo do autoputa da ga testiramo, ali hoću prvo da vidim da li može da drifte, pošto znam da je zadnja vuča, mislim naravno da može, ali... Uff, buba taksi, e bože. A nemam ruču, nisam bindovo, jao. Na vezi, idemo odmah na autoput. Let's go! Javo smo na autoputu, sad ćemo da testiramo top speed Camara. Da vidimo šta radi ta makina. U treću izvlači do 190. Četvrta preko 200 lagano. 230, 240 četvrta. I pretpostavljam 200... to jest 300 na sat će da bude peta brzina, mada nešto se muči i malo mu ne ide baš ovo. 280. Evo nas u first personi. 290, ali idemo uzbrdo, ajde pustit ćemo ga, idemo i nizbrdo kad budemo išli. Znači mnogo mi se sviđa u Forzi što se vidi koliko ste prešli, evo ovde piše 2 milje. Piše koliko vaš auto prešao i to, samo ne znam da li se to resetuje svaki put kad sadem tu auto, ali mislim da ne. Mislim da to beleži, što je jako, jako cool. Ajde 300, mora 300. 299. Ajde. I neću 300. Đubre pokvarano, 299, ide ovo čudo. A mi idemo da ga buđimo. Evo nas, sad ćemo da buđimo auto, da vidimo prvo šta ima od motora. Znači, V12, to nećemo ni da slušamo, V12. Ovdje ima neki V8, to zvuči interesantno. Ajde. Oli mala, aj. Šta je bro, bre? Nešto zbagovalo, nema veze, mi ćemo da ostavimo običan all wheel drive ili zadnja vuča, twin turbo. Sa zadnjom vučom ću da se pokajem, ali to radim s razlogom zato što je ovaj auto stok zadnja vuča. Da li da ga nagrmimo malo? Hoćemo, zašto da ne, brate? Da vidimo što ima od spoilera. Ušto je lep bez spoilera, brate. Mislim, ovaj auto ne možda ga zamisliš bez spoilera, ali sviđa mi se, lep je. Zatim, gume. Klasične, stavljamo gume za grip da se hvataju. Debljina malo podeblje i felne su zapravo brutalne na Camaru. Iskreno, kad pogledate malo, brate, felne su bruka. Idemo na dosadan deo i onda idemo da obojimo auto i da vidimo šta ćemo da smislimo za dizajn ovog auta. Sve nas je koštalo 71.000, uopšte nije jeftin auto za buđenje, ali za ovakvu zver je super. Čućete zvuk, zvuk je brutalan, stavio sam jedan dobar auspuh, nećete verovati koliko se dobro čuje. Dakle, evo nas da izaberemo boju. Ovdje imamo kao fabričku boju, znači boja plus taj crni detalj, pretpostavljam da su to ovi neki crni detalji,
ali ako uzmemo običnu neku boju, opet isto, bre, brapu. Opet ista priča. Možda neka Narado Grey bi bila moćna da se stavi na njega. Znate, onu foru. Bila bi stvarno dobra fora, ali ovaj auto takođe vidim crn. Nekako kad je crn, izgleda brutalno, gledajte vi to. Ali zbog ovog klipa, ja mislim zbog klipova generalno, ja volim da stavljam kola u nekoj svetljoj nijansi, tako da ne znam šta da izaberem. Ne znam, vidim što ima fabrička. Ima fabrički crveni, ima fabrička žuta, plava, sve braćo, jao. Obično Camaro ide u žutoj boji. Ja sad njega zamišljam u žutom izdanju. Ovo je fabrička žuta boja, koja se meni iskreno sviđa, ali ne toliko. Više mi se sviđa crvena. Tako da idemo na crvenu i idemo u neke detalje da sredimo koje ima uopšte. Da, već su svi ti detalji odrađeni i ja to neću da diram. Samo ćemo da zatamnimo stakla i to je to. Idemo u full test. Let's go! Evo nas van garaže, evo ga automobil, auto izgleda brutalno, ali pre svega da čujete zvuk što smo stavili nov auspuh. Kako se čuje kao pravi Camaro. Brutalno, a sad idemo ispod mosta da čujemo kako se tamo čuje, inače ima ogromnu snagu i dosta je teško jer je zadnja vuča, bit će baš teško da ga vozimo, ali daćemo sve od sebe. Dakle, pa i nema neke razlike između ovog mosta i običnog. Izlazimo na autoput da vidimo top speed pre nego što ga testiramo jer je dosta, dosta težak za upravljanje. Stvarno težak auto. Ne znam kako da shiftujem da ga ne izvrnem. Ogromnu snagu ima. Ide 280 lagano, 300 lagano. Idemo ponovo da izmerimo top speed jer je ovo bio kraj autoputa. Dakle, peta brzina vuče preko 320, ja mislim. Ne, ide 310. U šestu, mislim, neki top speed trebao bi da bude oko 350-360, što je meni malo čudno. Jer bi ovaj auto trebao da ide preko 350. Zato što je 300 išao stok, a mi ga vozimo sad na budžetu. Tako da malo čudno. Evo, 350 je brzina. 355. 355 je top speed Camara. Malo sam iznenađen, iskreno očekivao sam barem 400. Ali verujem da može sa nekim dobrim tunom da ide preko 400, ali ono. Idemo u grad. Evo smo u gradu sa ovom zverenom od auta, koja zvuči bolesno. Zvuk ovog auta je fascinantan, a snaga još više fascinantna, ali dosta je teško za upravljanje, znači ogromna snaga na zadnjoj vuči, to nije pametno. Mislim da imam traction control, bilo bi sve to u redu, ali kakav traction control, to je za žene. Mi smo bre muškarci bre. Idemo malo chill vožnica, da ne bude sada ja to mnogo zagrmljuvam. Po ovom prelepom gradu, evo ga. Prva žrtva. Oh. Brutalno se čuje. Idemo dalje. Opa. Kako se ovo čuje moćno, ovo čudo, ovo je strašno ljudi, bolesno se čuje. Vidi ga drift, kako drift, to je čudo, malo, neviđeno, ej, op, velika snaga, uff, velika je ovo snaga za glupog čoveka. Ovo voze Amerikanci, zato i ginu stalno sa Camarom, jer ima baš veliku snagu auto, brate. Dosta je teško i u trećoj da se vozi koliko proklizava. Strašno koja snaga.
Ovdje ćemo jedan draf. A be, golf, bre, beži s to govno od golfa. Idemo malo u first person da vidimo kako se snalazi. To jest kako se ja snalazim, ne on. Okej, snalazim se nikako. Previše jak auto. Nije za zebanciju koliko je jak auto. O, gada im. Skrašimo sisi. Nema šansa da vozim u first person, braćo. Skoro nemoguće, brate. To bi bilo to što se tiče ovog videoklipa. Ako ste uživali, ostavite like, subscribe, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao!